Pozdrav svima ljudi, ja sam Simi i dobrodošli ljudi u moj novi videoklip. Danas ljudi igramo 1-1, tu je s nama Bebek. Ljudi, ono što želim da vam kažem jeste da je ovaj video snimljen još pre godinu dana, ali ako možete svi udarite taj like zato što uvek bude onako slabija podrška kad snimam neki video za fudbal, tako da ako možete svi udarite taj like, puno mi znači i uživajte u klipu, jako jako dobar video. Mitro, znači svako igra za sebe, bit će golman i nas trojica, razumijete. E sad, ko osvoji, znači ko pobedi, osvaja iPhone 7 Plus od mene, znači moj stari telefon, ja ću dati, ako Mitro, razumijete, pobedi, on osvaja iPhone 7 Plus i to je to. Ako, na primjer, ja pobedim, oni me vode na večer uvijek. Kederi. Ko prvi ispada nas se sušimo, čeka se sledeći kod finala. Ne. Znači igramo pravim... sva trojica od jedne. Da, i ko prvi dođe prima se svoje strane da igraju dvojice, da. Ko pođe da igraju za ravijem. Da. Znači dva kruga cipamo. Tako da ljudi, lajkajte klip ako želite još puno da se klipova, zapratite znači Bebeka na Instagramu, kako je? Ili s njihovim decima. Da, i Mitra, Mitro 999. Donjan Crta 999. I mene si mi sam povezao. To je to ljudi, znači krećemo. Ajde. Klip. Ajme. Ne, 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 znači, svako se stavio mi! Sistemi! Ja! Go. Idemo, braćo! Idemo, braćo! Idemo, braćo! Da, što mi malo? Hvala. Go! Ja da gledam. Go, ja sjebu sebe! Go. Nema je. Svaki mi ljudi pojedu. Znači, napet to. Ja i Bebek na 1-1, nećemo iz početka. Ne. Ne igramo ljudi, ne razliku, može.
bebek ispada, jebim. Prsa. Znači ljudi, Mitro i ja igram u finalu. Ako ja pobedim, vodi me na ručak i Mitro i bebek. Ako izgubim, moram dati Mitru iPhone 7 Plus, moj stari telefon. Tu je to. Nemoj ti hejtit, te zvonu ne znaš igraš. Nijem kondiciju. To je to. Znači, do tri igramo. Do tri ljudi igramo. Jebi ga. Kondicija. Ja sam nikom. Nema stanje, ja sam mislio da uče tiš odmah. Ne se vodi komad! Sa 2-0 na 3-2, hvala Bogu, uspio sam ljudi tako da bebek, snimi ga, i Mitro, me vode na večeru. Tako da nadam se da su želi, hvala što gledate, nijem kod isi imam problemi s disanjem, kome hejta, boli me kurac, to je to. Lajkaj, snim, subscribe, silno, polo me minuto, čao.